Srebrenica, Lošica, Srebrenica, Lošica, Srebrenica. Nakaze preko puta. E to su ti puftini dizelaši, znaš, on ih je doveo tu na tribinu kao da ima svoju privatnu vojsku, kao šatro, ima podršku navijača i može mirno sjebe klub iznutra. Se, i okupajte se, i okupajte se. Stani, ono je džoble iz škole. Pička debela. Ja mi se ne znam stvarno šta ja treba da radim da me se plašim. Sjedimo gde generika malog ipa. Neće da igra u Čečeni. Jeste, gazda, Ruska liga je jaka i meni je čast da igram tamo, ali grad mi se baš ne sviđa. Daj mi to vam. Stavi ovdje. Kaš ovaj instrument. To je instrument za rad tvog druga Njegomira. Tela pička pređe u kosančići. Pa ne može, jebi. Slušaj, imamo probleme sa skinsima. Prave sranja, biju se, teraju ljude sa stadiona. Loše za posao. Ja, dobro, sredit će. O, gde si, zvezdo? Ljubim Rokije srpskoj majici. Šta je, Gagi? Si mu ga davao po gazdarici, a? Slušaj, ipak sam odlučio ti prodam Njegomira, ali na rate. Ajde, ćao. Drži bro! Drži bre! Šta je bre jebo vas, Marinko?